Чипс. Ajde, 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 počinjemo. Čekaj, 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 čekaj. Prva scena, brate. Ajde. Čekaj, ne vidi se Lilja, ajde. Može. Pusti mu usta, napinje mu usta, ne može da skine. E, ajmo ispočinjemo. Dve čaše vina na stolu, šefe. Na, bilo bi. Šta sam radio? Ajde, ajde. Ajde, ajde, ajde. Imaš? Ja, ja. Ne više verzije, pa ćemo probati najbolje. Molim. Molim. Ko gif si isti svaki put. Gif, ko gif. Ko je više, kad ima malo se znaš. Molim. Molim. Nije ovdje bio bez dve na vede. Nije već bio dve nedelje. Nije ovdje bio već jedno dve nedelje. Aj sad. Gospodja Ana Marija Vojnić Tunić Pučar Ivan Dekić. Nemoj ga ja pobacit, ajde. Još jednom. Ubaci ga cvijet. Pa jebim mu mate. Uj, ubaci pištolu cvijet. A jebim kad neće, ajde. Ajde još jedno. Tako da upadne to između, brate. Sad nisam snimao. Nemoj da se vidi da puca.